Nekada davno, čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsalagrim. Doboša. Šš, ništa nisam rekao. To je bilo strašno. Da, što bar jednom ne sletimo na meku podlogu. Imao si strašan san. Najgori do sad. Stalno sanjam jednu devojku koju nikad nisam upoznao. I ona me moli, preklinje da je spasem. Zatočena sam na staklenoj planini. Pomozi mi da pobegnem od zle veštice. Prođi kroz veliku šumu pored ljutitog džina i naći ćeš me. Govori da sam ja izabran da je spasem. Zašto ja? Ona je prelepa princeza. Ja sam samo dobošar. O, zna kakva nas sudbina očekuje. Mogu li da se predstavim? Doktor Kroki. Naučnik, filozof, virtuozi, tako dalje i tako dalje. A ja sam Jojo, najveći pustolov od... pa od ovek. Pustolov? Bože, ja uopšte nisam hrabar. Ne znaš koliko si hrabar dok se ne suočiš s opasnošću. Ajdemo, ići ćemo s tobom do staklene planine. Stvarno? O, to bi bilo sjajno. Uz vašu pomoć možda ću zaista spasiti prelepu princezu. Plemenit cilj. Računaj na nas. Da ćemo uskoro sresti ljutog džina. Džina? Dobro, idemo onda. Pokušali smo. Uvijek možeš da pišeš, princezi. Eto, možete da se dopisujete. Pa, pa! Odo ja! Ne, moram da je nađem. A ako želite da se vratite, razumeću. Možda postoji izlaz iz ovog. Uopšte nije strašno. Mi možemo da uplašimo džina. Mislim da ga strašne grimase neće uplašiti Kroki. Ne, evo šta ćemo. Vreme je da zakotrljamo kamenje. Znate li šta radim s malim gamadima koje gmižu po mojoj šumi? Ne, šta radiš? Nikome to nije pitao. Ti treba da bežiš, mališa. Kakva je to buka, žguljavko? To je znak. Dobro, ajdemo! Je li to grmljavina? Ne, to je moj gospodar. Moj doboš je njegov znak. Dolazi da te sredi. Zvuči kao da je veliki. Ogroman je. I nije tako ljubazan kao vi, gospodine. Šta da radim? Mislim da postoji jedan zvuk doboša koji ga uspavljuje. Stvarno? Ali ne mogu da ga se setim. Molim te, seti se. Ako mi ispuniš želju, mislim da ću se prisetiti. Nema problema. Bilo šta. Evo, polako se prisećam. To je to, nadam se.
Brzo, ajde da uhvatimo ovog džina. Eto tako, zaspao je. Ali nikad ne spava dugo. Ako hoćeš da budeš bezbedan, moraš da odeš na jedno mesto. Ko je? Reći ću ti ako mi ispuniš želju. Povedi me sa sobom. A sad, do Staklene planine. Najbrže što možeš. Idemo do Staklene planine. Odlično! Otarasio si ga se. Ne. O ne! To je kuća zle veštice. Tu kuću sam već video. To je to! Odoć ja odate! Hvala ti na pomoći! Nadao sam se da će stari džin uplašiti vešticu, ali ona je uplašila njega. Velika kukavica. Možda ostavlja ključ ispod otirača. Tako je. Onda bismo mogli da zavirimo unutra. Ako nađemo ključ i ušunjamo se unutra i iznenadimo vešticu... Ti si ga dovela ovde. Kako god da si to izvela, ovo je poslednji put da mi stvaraš neprilike. Ne možeš da me uplašiš. Moj plemeniti spasilac će me izbaviti. Ja ću se otarasiti tebe uz pomoć njega. Učinilo mi se da sam čula posetioce. Dobar dan, gospođo. Mi smo umorni putnici, tražimo hranu i prenoćište za večeras. To ćete i dobiti, ako uradite jedan poslić za mene. Vidite onaj stari orman? Bojim se da je uklet i volela bih da ga se otarasim. Nema problema, prijatelji će mi pomoći. Sigurna sam da će biti od velike pomoći. Sada si mi vrlo blizu, spasi me, molim te. Kako da te spasem? Gde si? Čuvaj se, veštice. Ja sam... Ne, ne ostavljaj me. Brže to malo. Odlično, teška hrastovina ima da potone kao kamen. Ne volim ove ribe. Jeste li probali sa krompirićima? Ispržit ću ja tebe s krompirićima. Još nisam video da ribe ovako pomažu. Mi nismo obične ribe. Mi smo najgori neprijatelji veštice. Začarala nas je i sad zauvek plivamo ovim jezerom. Zar nema načina da se otarasim te proklete stvari? Isepaj ga na komade. Ne mari zbog onog što vidiš, to su duhovi. Spasite vešticu! Mora da nam kaže gde je princeza. Bežite! Ostavite me! Znam da me nikada nećeš povrediti. Draga princezo, čim uništim ovaj orman, veštica će morati da mi kaže gde si. Stani. To je blesavo. Otarasit ću se ormana, jedino ako ga zapališ. Oh!
sad je trenutak da me spaseš. Ne, ne, šta si me naterala da uradim? Ostavi je tu, budalo! Budi hrabar i ništa nas neće povrediti. Neka izgori! Trči do jezera! Oboje ćete mi platiti zbog ovoga! Dole! Odmah! Predođe! Odlazite! Odvratne ribe! Zahvaljujem ti iz dubine srca. Ti si zaista moj junak. Nema na čemu. Prosto ko pasulj. Oduvek sam sanjao da činim dobra dela. Ja želeo bih... Izvinjavam se. Ti si princeza. Ja sam samo dobošar. Veštica te je posekla. Dok ne zaraste, nećeš biti slobodan od njenog zla. Mislim da treba da idemo. Dobro. Mogu da upotrebim čarobni prsten, ali moram još nešto da uradim. Veštica je ovo ukrala kada je spalila zamak mog oca i bacila čaroliju na mene. Izgleda da ćemo imati društvo. Svi se uhvatite za mene. Gde želimo da idemo? U mesto gde sam se rodio. Prokletstvo! Ovo je selo u kojem sam odrastao. Moji roditelji rade za gradonačelnika. Njegova je krčma. Idem da se pozdravim sa majkom i ocem. Onda ću ih upoznati sa tobom. Jedva čekam da ih upoznam. Nikad pre nisu videli pravu princezu. Biće bolje da ih polako pripremim. Uzmi ovo i znaće da govoriš istinu. Samo se postaraj da ih staviš na sigurno mesto u kući tvojih roditelja. Dobra ideja. Ovo ću ostaviti kod tebe. Hoću da izgledam lepo. Ostavit ću i moju prašnjavu jaknu. Biće tako uzbuđeni što me vide. Ali moram da ti kažem jednu stvar. Nemoj nikog da poljubiš kao mene. Uradiš li to, zaboravit ćeš me. Da te zaboravim? Draga princezo, to je nešto što se nikada neće desiti. To se može lako dogoditi ako poljubiš još nekoga u desni obraz. Postaraćemo se da to nikad ne uradim, zar ne? Ništa lakše! Pogledaj, dobošar se vratio! Majko! O, majko! Ne, uljubit će u obraz. Nemoj da poljubiš. Ne! Moramo da ga sprečimo. Plačem od sreće. Ne! O, gotovo je. Poljubio je. Zašto uvek urade ono što im kažu da ne rade? Odličan potez, dobošarko! Ko su ona stvorenja? Nemam pojma. Nikad ih nisam video. Zaboravio nas je. A bojim se i princezu. Tako sam srećan što te vidim, oče. Dobrodošao kući, sine. Jesi uspeo, a? Jesi napredovao u životu. Imao sam mnoge pustolovine. Kojih ne mogu da se setim u ovom trenutku.
Siguran sam da ćeš se setiti. Dođi, dođi, da upoznaš šefa. Uvek pita za tebe. Evo, tvoje prilike. Evo, onaj nesposobnjaković koji je godinama lutao zemljom bez ikakvog uspeha. Dakle, veliki muzičar se vratio. Jesi spreman za posao konobara koji sam ti ponudio? E, da li se sećaš Anđelike? Jesi li joj doneo lep poklon? Samo pogledajte taj divni prsten. Sigurno si naverovao da oženiš moju čerku, jel? Evo, tvoje prilike. Pristajem, pristajem! Mi smo stvoreni jedno za drugo. Oh! To je savršen spoj. Predivno. Ta devojka samo želi da se dokopa zlata. Naš sin ne treba da srlja. Kad nam se porodice spoje, moj stari prijatelj Johan će biti moj saradnik. Svi su pozvani na veličanstveno venčanje za dva dana. To je moglo bolje da prođe. Čak smo pokušali da ga zaustavimo, ali onda je poljubio svoju majku u obraz i sve nas je zaboravio. A najgore vest je da ga je poljubila ona devojka, Anđelika. Sad će se venčati sa njom. Bojala sam se toga. Veštičine čari još uvek traju. On je bio prvi sa kojim sam mogla da pričam. Spasao me je. I ja moram da spasem njega. Pa, šta ćemo da radimo? Znam, smislit ćemo plan. Smislit ćemo plan čim svane jutro. I? Moji planovi ne padaju s neba, jojo. Da, pretpostavljam da treba da odstoje kao dobar sin. Evo, vidite, eno ga Dobošar. Potpuno me je zaboravio. A ono je devojka, Anđelika. Grabljivica kakve nema nigde. Moram da pričam sa njom. Imaš lukav plan? Ne, samo želim da ga vidim opet. Možda će me se setiti. Treba da se udaš za Dobošara. Oh, tako je. I bit ću najbogatija mlada u kraju. Vidiš, i ja ga volim. I on je mene voleo nekad. Šteta, propustila si svoju priliku. Ako ti dam ovu haljinu, možeš li mi dopustiti da ga vidim još jedan poslednji put? Mora da se šališ. Možda još nije moj muž, ali je moj. Samo moj. I moram da kažem, ovo je zaista savršena venčanica. U redu, možeš da sediš ispred njegove sobe, ali to je sve. Vrlo dobro. I hvala ti. Dođi na zadnji ulaz u ponoć, ali bez strikova, inače letiš napolje. Ovo je soba mog verenika. I da, zaključena je. I da, rekla sam, moj verenik. Ne ustaj s te stolice. Proveravat ćete svakog sata. Ni ne pomišljaj na to da otvoriš vrata. Oh.
Prvo smo se našli u nezgodnom položaju, moj jojo. Dobošaru, Dobošaru najdraži, čuj me. Seti me se. Preklinjala sam te da me spaseš. Ne, još uvek sanjam. Mislio sam da sam budan. Izbavio si me iz vatre. Odlazi. Spasao si me od veštice. Ovo je samo san. Pusti me da spavam. Nije san, Tupane. To je devojka koju voliš. O, sve gore od goreg. Sanjam dva glasa. Ali poljubio si nekog drugog i sad me se ne sećaš. Kad otvorim vrata, siguran sam da tamo neće biti nikoga. Ko si ti? Rekla sam ti da se ne služiš trikovima i da ne otvaraš vrata. Ne pojavljuj se više. Trikova će biti tek posle venčanja. Ali ti nećeš učestvovati u njima. O, odlično. I šta ćemo sad? Ništa ne možemo da uradimo. Prosto ju je zaboravio. Oh. Ja uvek plačem na venčanjima. Ovo nisu suze radosnice. Sad ne možemo nikako da mu osvežimo pamćenje. Kofom vode možda? O, sve smo pokušali čak. O, kad malo bolje razmislim, nismo pokušali sve. Dame i gospodo, napokon, imam plan. Ako iko zna za neki razlog zašto ovo dvoje ne bi smeli da stupe u brak... Mora da uspe. Ovo je stvarno. Ovo nije san. Sećam se. Držao sam te u naručju i poljubio sam te. Ti si moja ljubav. Hoćeš li se udati za mene? Mislila sam da nikad nećeš pitati. A, šta tu radiš, pobogu? Ti si moj verenik. Ti si moj. Samo moj. Nikad te nisam voleo. Jedino što si htela je moje bogatstvo, a sada ga nećeš dobiti. Tata, učini nešto! Ako pokušavaš da ga natraš da kaže da, a on zaprosi drugu ženu, bojim se da ne mogu ništa da učinim. Suze radosnice, suze radosnice... Kako volim kad dobar plan teče kao podmazan. Hvala vam svima. Majici i ocu na strpljenju. Mojim prijateljima Krokiju i Jojou na pomoći. Mojoj princezi što me je spasila i što će se udati za mene. Zdravica za mladu i mladoženju. Za dug život i srećo. Za dug život i srećo! Ovo ja zovem zabavom. Tako mi je drago što je sve ispalo kako treba. Simsa! Simsala! Simsala Grim! I živeli su još dugo i srećno.
Tekst interpretirali Jadranka Selec, Vladislava Đorđević, Daniel Zić, Marko Živić i Milan Čučić.